Što nisi donirao 100.000 evra? A jebi ga sad, potrošio sam. A što ste kurčiš sa tim majicama? Donirao sam Nedimu. Boli me kurac za Nedima. Daj, nemoj zajebavati. Nedim debil, bre, na kvadrat. A što pa mi majici? A pogledaj sve, Šta je to? Devito. Devito. A idi u kurac. Ma boli me kurac za Nunija, nema, nek me traži, ne može da me traži, ćao. Mene, ja ljudi, kad nije lovi ne zovi, ćao. Ma Nunija za tebe... Nunija ovde i ja sam ovde. A nije, ajde, zajebam se. A nije. Kaže, iste zavese imate. Ne, seri, ajde promrljaj zavesom. Mi imamo isto, gledamo isto sa...